Sve vas pozdravljam i zaista se radujem što evo smo ponovo danas zajedno i kao što inače običaj mi ćemo ovog prepodneva prelistati Svetu Božiju reč, a oni koji mogu i hoće za popodne jedna tema vrlo važna, interesantna, interesantan je i naslov, on glasi Dobro jutro, stres može da počne. Dakle, ja kao biolog pokušaću, nisam psiholog, ali sve jedno, to je nešto što nas muči, vrlo aktuelna tema, tako da ćemo se tom temom pozabaviti, pa se nadam da ćemo se videti i popodne. Sveto pismo nam kaže da smo svi mi stvoreni po Božjem obličju, a to znači da u svakome od nas ima i tekako kapaciteta i za ljubav i za saosećajnost. Samo treba malo to da praktikujemo. Znate, kao i mišići, kada se ne koriste često, onda se desi da atrofiraju. Tako isto i ljubav i saosećajnost. Jedan psiholog želeo da ispita kako saosećajnost deluje i kakvi su efekti u praksi. I prilika za to mu se ukazala kada je posmatrao jednog čoveka koji prosi u blizini njegovog radnog mesta. A znate kako se mi ponašamo prema ljudima koji prose? Uglavnom prođemo pored njih, ne vidimo, ne zapamtimo ni lice, neko ubaci koji novčić, neko prođe, jednostavno to su ljudi sa margina na koje niko ne obraća pažnju. Ali ovaj psiholog je sad hteo da vidi i da pokaže saosećajnost i kada ujutru prolazi, on bi se čoveku nasmešio i pozdravio ga. I prosek je u početku saginjao glavu dole, bilo mu je neprijatno, nije naviko na ove izlive ljubaznosti i saosećajnosti, ali iz nedelje u nedelju nekako su se zbližili i taj čovek se počeo prosto izvlačiti iz te svoje čaure u koje se nalazio i onda bi on uzvratio ovom psihologu neku lepu reč i tako se uspostavio neki ljubazan kulturan odnos između njih dvojice. I onda odjednom ga više nije bilo. Nije bio tu mesec dana, nije prosio dva meseca. Jednoga dana na portirnici u firmi u kojoj je psiholog radio, pojavio se taj prosjak, očešljan, lepo obučen, izbrijan i kazao mu je, došao sam da vam se zahvalim. Pa šta sam ja to učinio, pitao je psiholog. Pa kaže, vratili ste mi veru u ljude, vratili ste mi veru u sebe, vratili ste mi samopouzdanje koje sam davno izgubio. I on kaže, godinama niko mi se nije obratio, niko mi se nije tako ljubazno javljao i jednostavno nisam bio predmet ničije pažnje. A sad sam shvatio da ja ipak imam neke vrednosti. I odlučio sam da promenim život. Našao sam posao, našao sam stan i zaista vam hvala na tome. Ovaj primer nam pokazuje koliko je malo potrebno, koliko malo saosećajnosti da potpuno promeni se nečiji život. Tako isto i susret sa Hristom. Susret sa Hristom je u stanju da čoveka potpuno promeni i da od ubice, od najgoreg zločinca zaista transformiše jednu pozitivnu osobu, dobru osobu koja je vrlo korisna u našem društvu. Zapravo, susret sa Hristom rađa veru i poverenje u Hrista. I ova tema o kojoj ćemo danas govoriti jeste zapravo vera. Hrišćanski život počinje onog trenutka kada poverujemo. Ali imamo problem, ne možemo baš dobro da razumemo veru, je li tako? I mislim da se svako od nas pita, dobro, je li ta moja vera dovoljna? Kolika mera vere mi treba? Da li to Bog ceni? Da li sam ja neverna, maloverna ili samo formalno verna? To je jedno pitanje koje je vrlo složeno. Nisam stručnjak za veru, ali pokušat ću da nešto nađem zajedničko za sve nas. I sami učenici bili su zbunjeni pitanjem vere. I šta kažu oni Isusu? Gospode, dometni nam vere. Ali šta Isus kaže? Neko je već spomenuo taj stih. Ako imate vere, kao zrno gorušičino, to je dovoljno. E sad kažete mi, ako je tako malo potrebno, jer to je vrlo malo seme, pa što su efekti tako slabi? Zašto nismo zadovoljni? Jel? Stalno mislimo treba više vere. Hajde prvo samo da definišemo šta je to vera u najopštijem smislu. Ja sam malo bila iznenađena kada sam čeprkala po tome šta je vera.
Vera je čovekov odgovor na Božiju inicijativu. Šta to znači? Bog uvek čini prvi korak. Znamo stih, vera dolazi od Boga. Ali da li će vera zaista biti zavisi od nas? Da li smo mi odgovorili na Božiju inicijativu? Znači, vera ipak u tom smislu stoji do nas. Kada ti Duh Sveti otvori oči za istinu o Isusu, onda je to prva vera. To je onda prva vera. Setimo se device Marije. Ona je bila devojka kao i svi ostali. Kao i sve ostale. I onda u snu dobija jedan neverovatan nalog, ideju. Anđeo je javlja da je izabrana. I kako ona odgovara? To je znači bila Božja inicijativa. Bog uvek čini prvi korak. Šta ona kaže? Neka mi bude kako si kazao. Vidite, čovek može tako da reaguje, a može i da ne reaguje. Prema tome, stvar vere je na neki način u našim rukama. Sveti Duh je tu, Bog je tu. On uvek čini prvi korak. Ili setimo se Savla, najveći nevernik, progonitelj hrišćana. Nema vere nikakve. Ide u Damask da progoni hrišćane. I tu mu se javlja Gospod. On pada, znamo da je pao s konja, i u prašini toj umire Savle, rađa se Pavle. I šta je prva rečenica posle onog zašto me goni? Šta kaže? Šta hoćeš da činim, Gospode? E, to je reakcija. Znači, Bog uvek čini prvi korak, a vera zavisi kako ćemo mi na njegovu inicijativu odgovoriti. Ili Avram, šta kaže Isus? Uzmi nož i prinesi žrtvu. Ali žrtva je njegov sin. Nije bila žrtva. Međutim, šta Avram spreman je da to učini? Znači, to je odgovor na Božju inicijativu. I tako se u stvari uspostavlja veza, kontakt, odnos sa Bogom. I tako se rađa vera i tako vera raste. Znači, kroz iskustva i naš odgovor na Božju inicijativu rađa se vera. Nije važna količina vere. Nije toliko važna. Važan je odgovor da li smo mi odgovorili na Božji poziv. Znate, nekad se mučimo, a da li je dovoljna? Da li si ti kad te Bog pozove, kad ti se javi, kada Duh Sveti te uputi, da li smo odgovorili ili ne? E, to je to. Tada se bolje upoznajemo sa Isusom i tada ta vera raste. Vera naravno podrazumeva i onaj klizav teren, a to su nevolje. Znate, imamo tu veru, što reče sestra, dok nam je dobro, dok sve imamo. A šta kad naiđu problemi i nevolje? Sećate se mnogi koji su otišli. Nije važno što su napustili crkvu, koliko je ozbiljno što su napustili Boga. Jer su mislili da je Bog digao ruke od njih. Pa evo, desilo mi se to i to. Gde je Bog kad stradam, kad pak? Pa nije nam Bog obećao da će nas izuzeti od nevolja. Ali nam je rekao da ćete lakše sa mnom i s verom proći kroz nevolje. Bog dopušta nevolje. Ne zato da nas testira kakva nam je vera, nego da mi vidimo gde smo mi u odnosu na Boga. Znate onaj stih? Kaže, koga Bog ljubi, onog i kara i bije svakog sina kojeg prima. Kada roditelj hoće da vaspitava dete, on mora da primeni disciplinske mere. Da li dete to razume? Naravno da ne. Da li mu se dopada? Naravno da ne. Da li se ljuti na roditelja? Moguće je, ali i ne zna koliko je to dobro za njega. Jedan lekar, misionar, radio je u dalekom Boliviji, u vrlo zabitom selu, u kojem nije bilo ni bolnice, nije bilo ni automobila. Propovedao je evanđelje i pomagao je u tako nekim zdravstvenim problemima stanovnicima, poput ovog što smo videli u vestima, plemenu. I dogodilo se da je njegov sinčić pao i rascepio je obraz. I bila je potrebna intervencija da se hitno rana zašije. Nije bilo prevoza, on je sve potrošio antiseptike, nije imao pribor za operaciju, imao je samo običnu iglu u domaćinstvu. Morao je da ispere ranu i da bi spasao dečiji život, da ne dođe do sepse, naživo je šio obraz. I on kaže,
dok sam slušao dečakove krike, srce mi se kidalo. Znao sam koliko trpi. Ali i ja sam trpeo zajedno sa njim. I onda je kazao, tek sad shvatam koliko naš nebeski otac pati i trpi kada i mi stradamo i patimo zajedno sa nama. Sećamo se Isaije stiha koji kaže, u svakoj tuzi njihovoj on beše tužan. Dakle, vera podrazumeva ne odustati od Boga ni onda kada ne ide sve na dobro. I ja bih htjela ovog jutra da ohrabrim sve nas, ali ne da govorimo o herojima vere, jer znate, dobit ćemo komplekse. Daleko smo od Avrama, daleko smo od Mojsija, daleko smo od Jova ili nekih drugih heroja vere, bar nam tako deluje. Hajde da vidimo sa osobama koje uopšte ne deluju da imaju veru, da bismo možda negde pronašli sebe. Izabrala sam dve osobe koje će nam pomoći da nekada ne ulazimo u procenu kolika je tvoja vera ili tvoja, jer teško mi to baš možemo da razumemo. Prva osoba je razbojnik na krstu. Sigurno smo slušali mnoge propovedi. Neki teolozi kažu da je on čovek koji je pokazao najveću veru. Jer je pokazao veru u Isusa u trenutku kada su ga se svi odrekli. Ne znamo kako se on zvao i uopšte Biblija ne beleži. Ali ono što znamo jeste da je verovao da je Isus Božji sin, da je Isus spasitelj, onda kada ga se veliko mnoštvo, književnici, fariseji, učenici, narod, koji su videli sva Isusova čuda, 3,5 godine su bili sa njim, oni su ga se odrekli i vikali, raspni ga, raspni ga. Razbojnik nije video ni jedno Isusovo čudo, ni čudo izlečenja, ni čudo vaskrsenja. On nije video kad Isus hoda po vodi. On nije video Isusovo čudo da je umnožio hleb i ribice. On nije čuo ni jednu Isusovu propoved. On nikad nije bio u sinagogi. On nije poznavao Toru. On nije se nikada molio. On nije znao za subotu. On nije bio u svečanom subotnjem odelu subotom u sinagogi. On nije znao ništa. Kako je onda u Isusu prepoznao Sina Božijeg? Kako je mogao da mu kaže, opomeni me se, Gospode, kad dođeš u carstvo svoje? Kada su na krstu vladali prezir, kada su Isusa ispljuvali, bičevali, ponizili, osramotili, smejali mu se, a on priznaje Isusa za Božijeg sina. I vidite što je najinteresantnije, samo njemu i nikom više, Isus u 4 oka kaže, zaista ti kažem danas, bit ćeš sa mnom u raju. Nikom nije to rekao. Imamo mnogo obećanja i to nam daje snagu da verujemo, to je osnova hrišćanstva, vera u to obećanje. Ali on je lično dobio obećanje, bit ćeš sa mnom u raju. Čudo obraćenja na krstu, čudo vere na krstu. Moguće je da je razbojnik bio na sudu istovremeno kad i Isus i da je posmatrao Isusa kako se držao na suđenju. Moguće je da je video Pilata kad je oprao ruke i kazao, ne vidim krivice u ovom čoveku. Moguće je da ga je posmatrao kada je išao Via Dolorosom do Golgote, to je sve moguće. Ali je sigurno da je Isus, da je razbojnik čuo Isusove reči na krstu, oprosti im, Oče, jer ne znaju šta čine. Praštanje nije ljudska osobina. Praštanje je božanska osobina. Samo čovek koji prašta, prašta zato što Bog čini u njemu da prašta. A oprostiti krvnicima i ubicama, to je zaista delo Božje. Znate, mi svi kažemo, lepo je oprostiti. Sve dok ne naiđe neko kome treba da oprostimo, onda imamo problem. Ne možemo baš tako lako. Verovatno da je to bilo odlučujuće da razbojnik u Isusu prepozna Božijeg sina i da kaže one čuvene reči. Koliko je
razbojnik poznavao Isusa? Možda par sati. Ja vas sad pitam, koliko mi poznajemo Isusa? Koliko iskustva imamo sa Isusom? Koliko meseci? Koliko godina? Koliko decenija? I da li smo uradili ovo što je ovaj čovjek radio u jednom trenutku? Tri stvari je uradio. Priznao je Isusa kao spasitelja, pokajao se i priznao svoje grehe, on je rekao onom trećem na krstu, ti i ja smo pravilno osuđeni, ali ovaj čovjek nije ništa učinio. I treće, obratio se Isusu u molitvi. I to je zaista jedno fantastično čudo obraćenja. Znate, nikad nije kasno da ovo učinimo. Možda smo vernici, ali možda ta naša vera kao odgovor na Božju inicijativu, šta hoćeš da činim, Gospode, nije usledila. Možda smo se oglušili na Duha Svetoga kad nas pozove na nešto, bilo šta da je. Dakle, nikad nije kasno. Nije bilo kasno ni za ovog razbojnika. Koliko mu je ostalo života? Ne znamo, da li par sati, par minuta, ali on je siguran bio da i kad umre, da će biti sa spasiteljem jednoga dana u večnosti. Ja verujem da nama može biti još lakše, jer evo imamo vreme, imamo današnji dan. Stoga nije čudo da je ovaj čovjek po nekim teolozima čovjek najveće vere. I znate što je zanimljivo? Za one okupljene, na krstu je umro nepokajani grešnik, razbojnik. Ali zahvaljujući Lukinom evanđelju, koji nam je preneo razgovor između Isusa i razbojnika na krstu, mi smo shvatili da je na krstu visio, raspet bio čovjek obraćen, kojem je Gospod lično rekao, bit ćeš sa mnom u raju. Druga osoba o kojoj bi želela da danas razmišljamo jeste osoba koja uopšte deluje da nema nikakve veze sa verom. Neko je spomenuo nevernog Tomu, pa samo ime mu kaže Toma ne imao nikakve vere. A da li je to baš tako? Ajde malo da proanaliziramo i tog nevernog Tomu. U stvari, neko nekada ga je negde u nekoj propovedi nazvao neverni Toma. I vidite, već 21 vek neverni Toma je simbol osobe koja ne veruje, koja ima problem da veruje. Bilo šta da je u pitanju, da li Bog, da li mi već u narodu kažemo, pa nemoj biti neverni Toma, ne veruješ to, to i to, nešto sasvim svakodnevno. Mi volimo da dajemo nadimke. Ja mislim da svako od vas ima neki nadimak. Ja se sećam, meni su dali nadimak u osnovnoj školi zbog mog posebnog nekog devojačkog prezimena. Nisam srela osobu da ima to prezime, malo je jevrejsko-grčkog porekla i onda se deci, tada nama klincima, učinilo zanimljivo i nazvali su me Hara. I dobro, onda je bio popularan onaj roman Prohujelo sa vihorom i glavna protagonistkinja Scarlett O'Hara, i to Hara je bilo, lako se pamtilo. I znate, kad sad sretnem osobe s kojima sam išla u osnovnu školu, a to ima 50 i više godina, pa se jedva prepoznamo, ako se prepoznamo, a onda kažu, Haro, jesi ti? Zaboravili su verovatno moje ime, ne znaju moje udato. Zaboravili možda i devojčko, ali nadimke znaju. I sad kad se mi ovako old timeri nađemo na proslavi mature, onda samo se sećemo onih iz osnovne i srednje škole po nadimcima. E, tako je ovaj čovjek dobio nadimak neverni Toma. Hajde da pročitamo neke izveštaje, da vidimo da li je Toma zaista zaslužio taj nadimak ili tu ima nečeg drugog. Prvi izveštaj koji govori o Tomi je u Evanđelju po Jovanu, 14. poglavlje. Dobro poznato mesto i događaj kada Isus priprema učenike za svoj skori odlazak, i sad on govori one čuvene reči od prvog stiha, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. I onda kaže, mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad otidem i pripravimo mesto, opet ću doći i uzet ću vas sebi da i vi budete gde sam ja. I pa se sad on kaže, i kuda ja idem znate, i put znate. Svi su učenici tu, tu je i Toma, svi ćute. I sad preskačem 2-3 stiha i sada
u 5. stihu Toma se jedini javlja. Gospode, pa ne znamo kuda ideš. Kako možemo put znati? Iskren čovjek, ako nešto ne razume, on kaže, pa ne znamo, o kakvom putu je reč. Ubeđena sam da nisu ni učenici razumeli, ali ih je bilo sramota da priznaju. A vidite, Toma je jedan vrlo jednostavan, iskren čovjek. Danas je malo naći takve. Znate, kad pričamo s nekim, pa sad nešto ne razumemo, nas je sramota da priznamo da ne znamo i ne razumemo, pa klimamo glavom, a ne shvatamo. Ali Toma nije takav. Toma je jednostavan, iskren. Ako ne razume, on kaže, ne znamo put. Kaži nam put. Koji je put? Znači, ne vidim neveru, vidim jednu iskrenost, jel tako? Znači, bio je spreman da kaže ono što misli. Verovatno mu je falila malo i mašta, ajde da ne kažem da kakvu mi maštu imam, da li možete da zamislite stanove? I on ih je teško zamislio, pa i mi danas teško možemo da razumemo stanove koji su sprema za nas. Dakle, vidimo Tomu koji je vrlo iskren, ako nešto ne razume, on ne razume. Drugo mesto na kojem vidimo Tomu je isto evanđelje malo napred, u 11. poglavlju od 7. stiha. To je situacija kada Isus bio sa učenicima daleko od Judeje i stigo je glas, Lazar iz Vitanije umro. I mi znamo izveštaj, kaže Isus još 2 dana ostade tamo sa učenicima. A onda Isus u 7. stihu reče učenicima, hajdemo opet u Judeju. I sa šta rade učenici? A učenici mu rekoše, ravi, sad Judejci čadijašu da te ubiju kamenjem, pa opet hoćeš da ideš onamo. Vidite, učenici se kao brinu za Isusov život. Brinuli su se oni i za svoj život, zar ne? I svi su bili jednoglasni, osim Tome. Oni kažu, ma nemoj da ideš tamo, skoro su te ubili. Nećemo ni mi na kraju krajeva da stradamo. Ne piše. 16. stih. A onda Toma opet iskače. Toma, koji se zvaše blizanac, reče učenicima. Hajdemo i mi da pomremo sa njim. Da li to jedan neveran čovjek tako nešto može da kaže? Vidite, učenici su trebali da se nazovu kukavice. Ja bi im dala taj nadimak. Pa nemoj da idemo tamo da nas pobiju. Toma je spreman. On je čitao Toru. On je čekao spasitelja. On je znao da je spasitelj. Tu, da je Isus. I bio je spreman da umre sa njim. Hajdemo i mi da pomremo sa njim. Znate, ja razmišljam, ko je od nas danas spreman? Za ideju da umre. Za svoje dete, da. Ali za ideju spasitelja. Oni čak i nisu imali jasnu sliku o spasitelju. Dakle, Toma je vrlo odan. Znači, prva osobina iz onog stiha, ja bih rekla da je to jedan iskren čovjek koji kaže ono što misli, što ne razume, ne razume. Da je odan čovjek, jedini koji bio spreman da umre sa Hristom i za Hrista. I konačno, posljednje, 3. mesto, to je već događaj nakon Isusovog raspeća i kada se tog dana javio u gornjoj sobi, to je 20. poglavlje Evanđelja po Jovanu. Učenici su pobegli, kako kaže, od straha judejskog, sakupili su se u gornjoj sobi. 19. stih. A kad bi uveče, onaj prvi dan nedelje, i vrata bijahu zatvorena, gde se bijahu učenici skupili od straha judejskog, dođe Isus i stade u sredu i reče im mir vam. Znači, Isus se javlja u nedelju, učenicima koji su uplašeni i tamo su. 24. stih, a Toma, koji se zvaše blizanac, jedan od 12, ne beše onda sa njima kad dođe Isus. Toma nije bio u gornjoj sobi toga dana. Ne znamo zašto. Hajde da pretpostavimo, bio je spreman da umre za Isusa. Hajde da pretpostavimo da je tugovao. Znate, bio je to šok za sve njih. A kad čovjek tuži, želi da bude malo osamljen, želi da ta tuga nekako legne. On je jednostavno bio razočaran, nema spasitelja, tužan, izgubio ono što je tražio i čekao, a to je spasitelj. I nije ga bilo tu. Ali sada učenici dolaze i javljaju mu vest.
I oni kažu, a drugim učenici govoraku, vide smo Gospoda. A on im reče, ona rečenica zbog koje je nazvan ovako kako jeste, dok ne vidim na rukama njegovim rana od klina i ne metnem prsta svog u rana od klina i ne metnem ruke svoje u rebra njegova, neću verovati. Vidite, moje mišljenje, neki se slažu sa mnom koji su školovani u teološkom smislu, Toma nije bio spreman odmah da se ponovo razočara. Znate kako mi u životu? Oprezni smo kada se okliznemo i opečemo prvi put. Znate, brak. Kad čovjek jedan brak rasturi, onda tri put misli jednom seci kada sklapa drugi brak. Taman sad da bi se Toma poradovao, a ono nije spasitelj. Pa nije bio spreman da ponovo doživi šok i udarac, da ga život ponovo ošamari. Izgubio je spasitelja. Sada će se poradovat, a to nije spasitelj. Ne, kad opipam, tada ću verovati. Zašto da se ponovo obradujem? Ali Isus zna o čemu Toma misli, jako dobro zna šta mislimo i svako od nas. Idemo nastavak. I posle 8 dana opet bejahu učenici njegovi unutar i sada je Toma s njima, ipak je došao. Dođe Isus kad bejahu vrata zatvorena i stade među njima i reče mir vam. I vidite, Toma je došao taj drugi put, Isus je došao samo zbog Tome. Jer kad se pojavio, on se obraća prvo Tomi. I dalje kaže, potom reče Tomi. Isus je došao zbog Tome. Maloveran, pa neka je. Ne veruje, neka. Isus ga voli, neće da ga izgubi. On dolazi, staje nasred sobe i kaže Tomi, pruži prst svoj, amo i vidi ruke moje, i pruži ruku i metni u rebra moja i ne budi neveran, nego veran. Dragi moji, Isusu ne smeta ako imamo problem sa verom. On i danas pruža ruke u figurativnom smislu. On i danas nas podsjeća na njegove ruke probodene klinovima, nas radi. Spreman je da nas ponovo uveri da je raspet, da je umro, nas radi. Da nam ponudi život večni. Nije mu smetalo. On je došao zbog Tome. Tomi se obratio. Nemamo izveštaj da li je Toma zaista stavio ruke, verovatno nije. Ali kad je Toma uzviknuo, Gospod moj i Bog moj, ma jasno je da je Toma sve ono što je bilo malo verije, ona nevera, da se ponovo uverio. I znate šta, više ga niko nije mogao zaustaviti u propovedanju evanđelja. Istorija kaže da je Toma zaslužan što se evanđelje proširilo u Indiji. Nije mogao biti učutkan. Propovedao je Isusa, Gospod moj i Bog moj, raspetog Hrista. Samo je prestao da propoveda kada su mu uzeli život. Ono što želim da kažem, dakle, evo ovom pričom o Tomi i sebi i vama, jeste da je Toma bio čovek koji ako nešto ne razume, on ne razume i kaže, da je bio odan, za razliku od ostali bio spreman da umre sa Hristom, da je bio maloveran, da je hteo da se uveri, on je bio čovek koji je hteo da se uveri, ali vera koju je imao posle toga i kako je život završio, zaista ne dozvoljava da ga zovemo neverni Toma, premda ćemo ga mi i dalje tako zvati. I prema tome, ono što želim da kažem i meni i vama jeste, ako imamo i malo vere, možda nismo zadovoljni. A Isus kaže, dovoljno vam je vere koliko zrna gorušića. Nemojmo da se razočaramo. Pa pogledajte koje ljude je Isus prihvatio. Ima mesta za razbojnika, koji se obratio par trenutaka pre smrti, koji je činio ceo život loša dela, koji se ni uklapao u hrišćanski šablon. Ima mesta za Tomu koji je slovio za nevernog. Isus ga prihvata, prihvata i sve nas. Nemojmo ugušiti ono malo vere koje imamo u sebi. I dozvolite za kraj da vam ispričam istinitu, nije priča, to je istina. U Africi farmeri seju jedno posebno seme koje kada poseju 4 godine ne izniče. I šta oni rade? Poseju seme, svako jutro ga zalivaju, mesto na kom je zasajano,
pleve travu i moraju imati strpljenja i strpljenja i strpljenja da dočekaju da seme proklija. 4 godine neguju teren. Ali kad seme proklija, za vrlo kratko vreme izraste drvo visoko 20 metara. Tako isto i sa našom verom. Bog je strpljiv. Ako imamo problem sa verom, ako je i kao zrno gorušičino, dobro je. Vi znate ko daje da se zaseje, vi znate ko zaliva i ko da da poraste i donese rod. I ja verujem da ćemo svi mi tu prepoznati u tom i ovom razbojniku nas, naše maloverje, i da ćemo se setiti da ako budemo imali vere, što je rekao Isus, moći ćemo da kažemo gori, prebaci se, premesti se sa ovog mesta na ono drugo, jer kažu sve je moguće onome koji veruje. I neka nam Gospod da, da negujemo to seme kao zrno gorušičino u našim životima. Amin. Dragi Gospode, hvala ti što nas ti nalaziš tamo gde jesmo. Što ne moramo da te tražimo na posebnim mestima, što si ti uvek tu, Gospode. Što Duh Tvoj Sveti otvara naše duhovne oči. Nama pomozi da odgovorimo i da reagujemo na Tvoj poziv. Gospode, tako se rađa vera. Znamo da je bez vere nemoguće ugoditi Bogu. I zato nam, Gospode, pomozi, mi želimo da Ti služimo, mi želimo da slavimo i hvalimo Tvoje ime, mi želimo da u našim životima, gde god da se nalazimo, na poslu, u kući, u crkvi, da svetlimo i da ljudi u nama prepoznaju bar delić Tvoje ličnosti. Pomozi nam, Gospode, da shvatimo istinu o Tebi, da je pričamo drugima dok je vreme milosti, da svi zajedno jednoga dana budemo u carstvu Tvom. Na svim obećanjima, na Tvojoj ljubavi i milosti, hvala Ti u Isusovo ime. Amin. Amin.